Nekada je pčelarstvo bilo privilegija poštenih ljudi, zaljubljenika u prirodu, a danas je pčelarstvo jedna muka, golema istim tim zaljubljenicima. Tuga i čemer na svakom koraku. Neko će reći, zašto onda držite pčele? Zato što ih vole i zato što od njih žive. A zove se Saša Čolak, živi u Banatskom Velikom selu, a pčelarstvom se bavi tačno 25 godina. Pčelarstvom se oduvek bavio iz velike ljubavi prema prirodi i pčelama. Daleke 1987. godine prvi roj izvadio iz drveta i tako započeo sa ovim prelepim zanimanjem.
Dugo godina imao problema sa poljoprivrednom hemijom, prskanjem voća u cvetu, tretiranjem suncokreta, nemačkim preparatima koji su u samoj Nemačkoj zabranjeni, blizinom silosa, blizina Rumunije i njegova tretiranja poljoprivrednih kultura su mu nanosili gubitke od kojih se kosa na glavi dizala, tako da je prošle godine morao da pčele prestavi duboko u atar kako bi ih sačuvao od hemije. Posle izlaska pčele iz zime prošle godine video je da će ostati bez njih i bukvalno pobegao na rusko-srpski put, takozvani Hamangov salaš. A zašto baš tamo? Hamangov salaš je jedno od ređih mesta u našoj opštini gde se mogu ispoštovati svi propisi o držanju pčele i sve je išlo kako treba. Posljednju ušteđevinu dao je da kupi 50 novih rojeva i naseli ih u nove košnice, nadajući se da je pošast velikih problema iza njega. Stare zajednice su se oporavile, novo kupljene zajednice toliko napredovale da čak imao i prihoda od njih. 3.4.2012. godine, kada je posle nekoliko hladnih dana krenuo da radi kod njih, kada je stigao na pčelinjak, imao je šta da vidi. Preko 50 košnica nestalo je sa pčelinjaka netragom. Ove godine sam trebao da slavim 25 godina bavljenja pčelarstvom, međutim ova godina će mi ostati kao godina, najteža godina od kad sam počeo da se bavim ovom pričom. Naime, pre nekoliko dana, za sad nepoznati izvršioci, došli su na pčelinjak i odneli su mi 56 kompletnih košnica. I to novih. Mislim, nevjerovatno je priča da u svakoj priči ispadne kao odneo nekog baš najnovije. Međutim, pošto imam video zapise od prošle godine, od Zimus, od 15. marta imam fotografije i video zapise, sve se tako lepo da vidjeti, sve se tako lepo da uporediti. Taj ko je došao da to uradi, imao je vremena da sve lepo popakuje i da odnese i očisti pčelinjak. Tuga, mislim, ne znam šta da kažem, mislim... 25 godina se ja bavim ovim i šteta je bila raznoraznih šteta, mi pčelari u suštini raznorazne štete trpimo od ove hemije, od one hemije, od Rumuna, od rumunske poljoprivrede, od naše poljoprivrede, međutim sve su to neke štete gde mi uspevamo koliko toliko da se izborimo sa tim, međutim ovo sad, ovo šteta, mislim, šteta, a po moje proceni, a procena je smanjena. Znači, nisam želeo da pumpam rezultate, da me sutra neko ne bi kazao, pa nije to baš tako. Direktno, znači, primarna šteta je 5600 evra. Računajući sasvim prosječno, čak i ispod proseka godinu ovu, kakva će da bude ili neće da bude, negde se šteta kreće otprilike oko 12.000 evra. Ko je to uradio? To su uradili, po meni, profesionalci. Prvo, ne jedan čovjek, nego više njih. I ljudi koji znaju šta su pčeli. Drugo, to su radili ljudi koji znaju lokaciju. Ne mogu da kažem da li znaju mene lično, mada mislim da i toga ima i da to neko uradio, da to neko uradio na vrlo mudar način. Pčele, recimo 56 košnica, meni samom treba otprilike nekih 3 do 4 sata da ispakujem za transport i možda sa još par prijatelja još jedno sat i pa da utovari. Znači da njih, pretpostavimo, bilo četvoro, njima je trebalo najmanje 2 sata da taj posao odradi. Verujem i doći na tuđi pčelinjak, 2 sata se zadržati, 99,99% da je to bio kamion sa ciradom, utovariti, biti tu, velika hrabrost, ali velika mudrost. Ove godine u Srbiji bio jako velik pomor pčela i praktično je ovo postalo unosan biznis, nažalost. Ne mogu da ja govorim da li mi imamo ovakvih ili onakvih mafije, ja nisam ni stručan ni ovlašten za to, međutim ovo što se nama pčelarima dešava u poslednje vreme je katastrofa. Ja sam izgubio 56 košnica. Kolega jedan prekiče mi je javio iz Ripnja da je prošle godine tamo negde navali nekom dignuto 52 košnice. Drugi kolega iz Apatina mi je juče ili opet prekiče javio da je tamo ukradeno 2 prikolice sa pčelama, to su uspjeli navodno da nađu i kao valjda su taj dan juče ili prekoče trebali da idu po te pčele. Znači to radi neko ko zna i neko ko se razume u to, to ne može da dođe like, to ne može da dođe neko ko... Pa evo, pogledaj samo sebe koliko si ti sad uplašeno još zato što pčele zove oko nas. To je priča. Znači neko je ovo uradio za pare.
Za ovih 25 godina koliko se ja bavim pčelarstvom, bivalo je krađa jedna košnica, dve, tri, ja ne znam, nešto, nisam ja to nešto naročito ni pratio. Ja sam u velikom selu malo izolovan od svih tih priča, ali nikad nije bilo u ovom obimu. Bivalo je da neko nekom odnese nastavke sa medom, da otvori košnicu, da pokraje. Sve to se dalo, naravno, tolerisati, mislim, pođe od sebe da ti neko dira nešto što je tvoje, da ti nije sve jedno, ali sve to nekako u granicama tolerancije. Međutim, ovo je strašno. Ovo ja verujem i da ja ne znam da je ikada u Kikindi i široj okolini pokradeno toliko košnice. Znači, odjedan, da ode. Pčelari trpe razne štete. Popale nam košnice, nepažljivi, nesavjesni građani, meštani, upale travu su upored puta. Ljudi ostaju bez pčela, gube pčelinjake. Niko to ne nadoknađuje. Ja ne znam što smo mi toliko skrajnuti negdje na neke margine da baš niko neće da vodi brigu nam. Evo pogledaj, ja sam ovdje došao na ovaj Hamangov salaš da bih ispoštovao zakon, da bih ispoštovao propise koji nalažu držanje pčela i pčelinjaka, da bih pobegao recimo od trovanja, pošto silos mi je tamo kod mene u velikom selu kući bio na 200-300 metara. Ljudi rade svoj posao, naravno, ne mogu ja njima da zamerim, njima je primarno da svoj silos čuvaju od koje kakve štetočine, ja im uopšte ne zameram na tom. Pobjegao sam ovdje da bi bio dovoljno udaljen od puteva, da bi bio dovoljno udaljen od komšija, da nikog ne bi napadale moje pčele, da nikom ne bi smetao. Evo vidi šta sam dočekao. Ovo ovdje, snimali ste sad, ovdje pozadi sve je bila trska do pod same košnice. Sve smo to prošle godine, supruge ja, krčili, čistili, vukli. Evo vidi se još tragovi od trske od prošle godine, kako je razvučeno, kako je dizano sve gore, da bi napravili neki mali pčelarski raj. Ovaj bagrenjak sam hteo da ga, zatekao sam ga tako kakav je. To je bilo mnogo trske između i htio sam ove godine da ga rasadim, da ga proširim, da napravim. Stvarno da napravim jedno lepo mjesto, međutim toliko sam se razočarao da je to neopisivo. Definitivno neopisivo. Šta je nastavak s obzirom da znam da rekao si toliko godina truda, ovo te sad vraća bukvalno na start? Ovo me je vratilo jedno 12 godina unazad. Nisam ja imao neke sredstava ranije, ja sam sa pčelarstvom počeo da se bavim tako što sam izvadio prvi roj pčela iz drveta i malo po malo širio, malo po malo železnička plata. Znači ja nisam imao čega da uložim neke silne velike pare, da ja sad tu nešto uložim pa da bi ja imao veliki pčelinjak od jedan. Nego se svake godine kupovalo malo ovoliko pa još onoliko pa još onoliko. Pa eto, pre par godina sam kupio, pre dve godine ja mislim sam kupio 70 novih kompleta. Nažalost sad su 50 odneli, ali šta da radim, tako je. I ne znam, jako sam razočaran, jako sam... Mislim, ovo trebalo da bude budućnost moja porodica. Radim na železnici i železnica, a danas jesi, sutra nisi, koji svaka druga državna firma. Ne znamo ni sami šta nam se sprema. Do pre par dana sam bio koliko toliko siguran u neku egzistenciju, sad više nisam siguran ni u šta. Eto, imam drugare, eto, to moram da napomenem, imam drugare koji su pokrenuli širu akciju da se pronađu pčele i preko Facebooka i preko foruma Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Čak evo, video sam da su pokrenuli akciju da mi se materijalno pomogne. Ja nisam ja tip koji će da kuka i da traži, ni slučajno. Mislim, podići ću ja to sam. Hvala svakome na svakoj ponudi, ali ipak nekako nisam ja tip čovjek koji će da pruži ruku. Koliko će mi trebati vremena da podignem? Već mi je 46. Znaš, kad nešto sa 32, 3, 5 imaš puno snage, sa 46 već malo manje. A kad dođeš na 55, 60, onda tu više nema snage. I to je to. Tebi pomaže porodica, znači supruga, čak i mali sin, eto koliko toliko si ga uveo u tu priču o pčelarstvu. Pa jest, mislim, pomaže mi, to je u stvari od mog ličnog hobija polako prestalo, preraslo u dodatno zanimanje, posle toga eto sad već postalo izvor prihoda. Plata kao plata, svakom naše plate su sve opterećene koje kakvim kreditima, čudima, ovo ono. Kupio sam kuću, podigao od banke kredit. To su, mislim, pričam ti priče, svakodnevne priče, ne moje, nego svih nas. Pčelinjak je meni bio u stvari uzdanica da ću moći da sve to iznesem, da izguram, da na vrijeme vraćam kredite, da na vrijeme plaćam rate, da plaćam sve ovo ono, sad ne znam. Žena mi pomaže, mislim, tu da ne grešim dušu, prilično mi pomogne. Baš prilično, pogotovo sad ovo od kako se ovo desilo, baš prilično, nema šta. Mali Vasilije, obzirom da priča uvijek ide tako da dete neće da se bavi ono čime se tata bavi, ne silimo ga da se bavi pčelarstvom, ali pokušavamo da mu usadimo ljubav prema pčelama, zato što je pčelarstvo samo po sebi
Lepo zanimanje, lepo hobi. Lepo dodatno zanimanje. Nisu to pare. Mnogi ljudi misle da u pčelarstvu leže ogromne pare. Zaradi se. Ali ima jako velikih izdataka. Ima jako velikih troškova. Jedna košnica doskora je bila oko 100 evra. Ja sam tu cenu uzeo kad sam procenjivao štetu koja je. Međutim, evo sad, danas sam razgovarao s jednim kolegom. Samo roj na 10 ramova košta 70 evra. Sama košnica košta 40 i nešto evra. I dok se sve to opremi levo desno, to otprilike 120-130 evra košta kompletna košnica. Da bi se zaradilo 130 evra, treba da se izvuče 60-70 km. Od tih 60-70 km ne računaš rashode. Troškove transporta, troškove ove, troškove one, troškove lečenja koji nisu nešto veliki, ali opet zahtevaju troškove jesenjih prihranjivanja, pčela priprema za zimu, dolazaka na pčelinjak, pazi, meni je pčelinjak sad negde oko 5,5-6 km daleko od kući. Svaki put kad upalim auto, meni ode litra benzina, neka uradim to svaki dan po jedan put, znači 30 dana, to je 30 litara benzina. Na železničarsku platu, nije to baš tako ni malo. Tako da, imamo podršku od porodice, pokušat ćemo ovo da obnovimo onoliko koliko budemo mogli. Ovim putem želim da se zahvalim svima koji su me pozvali i koji su mi dali podršku da ne posustanem, da ne odustanem. I svima onim koji su mi ponudili pomoć i svima onima koji su ponudili pomoć tako što će pokušati u svojoj okolini, u komšiluku ili već ne znam nija gde, da pokušaju da saznaju da li se negde pojavio pčelinjak od 50 košnica. Evo pogledaj, ova pčelinjak, otprilike red veličina krađe je otprilike ovo sad što je ovde. Eto, toliko otprilike odneto. To ne može da se odnese ni u jedno dvorište, to ne može da se odnese ni u jednu baštu, to je negde u ataru. Ili negde u nekoj šumi, znači morat će se to pojaviti. Saša, mi se nadamo da ćeš ti to uspjeti, da ćemo čuti ishod svega ovoga, da se završi onako kako bi trebalo, znači da ti se vrate sve te košnice i sve to, sve u svemu. Reci mi, sa policijom si kontaktirao? Da, bio, mislim, odmah sam pozvao policiju kad sam došao, znači u utorak zvao sam policiju, policija je bila, ljudi su odradili, mislim, korektno, uviđaj, bili su dva pozornika, odradili su uviđaj. Krim tehnika je bila, uzimali su otiske, fotografisali su, ljudi su radili ono što, mislim, njihov posao, njima je to rutina, posao kao svaki posao. Na meni, ja to kažem, ja to pokušavam preko tih raznoraznih internet mreža da napravim neku mrežu, da prečešljamo. Nije Srbija toliko velika zemlja da se baš ne može tako nešto pronaći. Nije to, kažem, nisu to dve košnice da se može sakriti u nečoj bašti. Tako da, mislim, u suštini jesam ono, prihvatio poraz i ja sam prihvatio gubitak, ali nisam se predao još uvek. Gajim neku nadu da ćemo pronaći tog. Teško njemu onda. Mislim da po internetu neće biti foruma i sajta gde mu neću postaviti njegove fotografije. Zapamtit će me kad me dira. Možda deluje kao pretnja, ali to će samo da bude upozorenje svima. Nakon ove emisije koja je snimljena prošle nedelje i nakon objavljivanja priloga u dnevniku Veka televizije, javljeno nam je da je Saša Čolak pronašao svoje košnice zahvaljujući mreži svojih prijatelja na internetu. Pčele su pronađene u okolini Požarevca i vrlo profesionalno izvedenom policijskom akcijom osumnjičeni za krađu su pohvatani i privedeni pravdi. Pčele su vraćene, do duše ne u punom broju od 56 nestalih, pronađena je 51 košnica od čega 42 žive zajednice, premda u prilično jadnom stanju.